mi imamo bonus, da kažem, sredstva 1.650.000 evra. Ministarstvo je vršilo neku svoju procenu, mi smo vršili našu procenu, bili smo, da kažem, realniji u našoj proceni, sagledali smo to korektno i dobili smo po našoj proceni, ostalo je više para nego što su oni mislili. S obzirom da smo imali prostor, onda naravno nisu ni oni imali gde, tako da smo onda uspeli da ubacimo i ovaj aneks koji je vrlo bitan i značajan za celu investiciju. Šta on podrazumeva? On podrazumeva povezivanje na energanu Senjak, prvo ovih većih potrošača, sve ove stambene zgrade. Moje veliko naselje. Onda, da, objekat opštine, lokalne samuprave, objekat socijalnog. Do sada su ta dva zadnja opomenuta objekta bila priključena na kotlovnicu sud, ona se gasi, sada će biti direktno i oni priključeni na kotlovnicu Senjak, energanu Senjak. Tako da, osim toga, malo pre sam pomenuo, najznačajnije ili isto podjednako je značajno što smo mi ostavili priključak, možete da vidite dole na onom travnjaku kod ulice Predraga Boškovića, ostavili smo priključak za buduće povezivanje kotlarnice ATP. Ona je bila po nekom planu predviđena za priključenje kod gimnazije. Na takav način mi smo s ovom investicijom praktično uradili dve stvari. Približili ste se. Da, uradili smo dve stvari, jednim udarcem dve. Da. Uvek kako to obično dve kažu, kotlarnice. Dve kotlarnice. Tako da smo na neki način prepolovili tu investiciju za povezivanje ATP-a. I planiram da tehnička služba tokom sada grejne sezone odradi taj deo, pa ćemo videti kako stoje stvari. Dakle, da rezimiramo, Pazar od energane, na ovamo brišemo sud, brišemo bujicu i približujemo se ATP-u. Približujemo se ATP-u, s tim što će bujica iz tehničkih razloga ostati sa nekim smanjenim kapacitetom 20-25%, sve zavisi, s obzirom da neki objekti nisu u funkciji, a imaju instalaciju, bit će predviđena za, znači, za rad. U pitanju, znači, je stanje, u pitanju je stanje ovih, znači, kutnih, da kažem, instalacija, kako ih zovemo, sekundarnih, znate i sami kakve situacije u zgradi Progres, tu je kasnije nadograđivano, menjano, zatim imamo vrlo veliki problem dole, možete da vidite u kotlarnici oko smeštenog prostora i mi smo još juna meseca se dogovorili sa ministarstvom, s obzirom da je produžen rok, znači i za iduću godinu u KFE 4, da taj deo grada, znači to je taj deo, znači ove lokacije, bude u pogonu još ove godine. Znači je, kotlarnica će raditi određenim kapacitetom sa četvrtinom, trećinom kapaciteta u odnosu na ono što je bilo. Time stavljamo tačku na Pazar, Češal smo isključili, ostaje samo još ATP. Za ovu godinu da, već na proleće eliminišemo, znači, ovaj deo. Na proleće, znači nakon grejne sezone, eliminišemo i ovaj deo ovde, tako da će nakon delimične rekonstrukcije tu nekih priključaka oko sekundarnih instalacija, moći ćemo da i bujicu, kotlarnicu bujicu potpuno da ugasimo. I onda krećete, napadate ATP. Onda napadamo, i time zaokružavamo Pazar. Jeste, pasa. ATP, i to je to što sam rekao, znači mi smo ovim se približili, značajno prepolovili investiciju koja je ranije rađena kalkulacija.